Postala je zvezda Dalila Dragović i svojevremeno pobedila u parovima, a u nedavno završenoj zadruzi 5 dogurala je do drugog mesta u finalu. Ona će se naći među učesnicima iz sledeće šeste sezone zadruge koje startuje idućeg meseca. Dalila ovog puta ide na pobedu u zadruzi. Ugovor će sada biti drugačiji i dobit će veći honorar od onog u prethodnoj sezoni. Ipak je ona sada u žiži interesovanja javnosti, rešila je da to iskoristi, navodi izvor za Blic i dodaje. Navikla je da je pred kamerama non stop, pa čak i sad kad nije u realitiju, stalno se snima, daje intervjue, jednostavno ne ume da žive bez toga. Ograničen prostor u realitiju nije problem, navikla je na takve uslove, tokom učestvovanja u više realitija, dodaje izvor.